A goši Telepresa u podni Jelena Golubov-Todorović iz Nacionalnog udruženja roditelja deca obolele od raka. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Sutra se širom Srbija i u Nišu obeležava Svetski dan dece obolele od ove oblasti. Šta je planirano od akcije? Sutra ćemo obeležiti Svetski dan dece obolele od raka, ne samo u Nišu, nego i u još 12 gradova u Srbiji. Ove godine smo to zamislili da na platou preko puta centra Kalča, najpre od 12 časova, omogućimo našim sugrađanima audio prenos dobrotvornog koncerta našeg kompozitora Aleksandra Simića i taj koncert se održava u Beogradu u Galeriji Kulturnog centra. Ulaznice su dobrovoljni prilog građana koji je ove godine namenjen Nišu, zapravo našem velikom projektu koji smo započeli, a to je izgradnja hematonkološkog odeljenja Klinike za dečije interne bolesti u Nišu. U 13 časova pozvaćemo sve naše sugrađane da nam se pridruže u puštanju balona koji nose naziv Seti se svaki dan, što je upravo i naziv naše ovogodišnje akcije. To radimo u znak podrške našim ališanima koji su oboleli od maligniteta i koji su trenutno na lečenju, kao i u znak sećanja na one mališane kojih nema sa nama. Tu smo naravno i da sprovedemo informativnu kampanju, da javnost upoznamo sa problemima mališana koji se leče, kao i problemima roditelja sa kojima se oni suočavaju i da eto, porazgovaramo i o mogućnostima na koji način svako od nas može da pomogne. Kakva je statistika? Pa, mi stalno pominjemo da gotovo svakog dana jedno dete oboli. Bez obzira na te statističke podatke, činjenica je da je to zaista problem koji postoji i o tom problemu smatramo da treba što veći broj ljudi da zapravo informišemo, naročito o tim ranim simptomima na što mi stalno ukazujemo jer je to zaista važno u celom ovom procesu lečenja. Dakle, na vreme dijagnostifikovati ovu bolest i javiti se lekaru. Sa kakvim problemima se najčešće susreću roditelji? Jedan od problema kojim se to i ovih dana, da kažemo, aktuelno bavimo jeste problem bolovanja roditelja. Tokom lečenja deteta, a lečenje traje najmanje 105 nedelja, jedan roditelj je naravno uz dete, što je i njegovo i osnovno ljudsko pravo i na tome se zapravo i insistira. Međutim, ukoliko je roditelj u radnom odnosu, on ima pravo na bolovanje do 4 meseca. Mi smo i pokrenuli inicijativu uz pomoć Privredne advokatske komore grada Beograda krajem prošle, odnosno 2013. godine. Krajem prošle godine to je ušlo u skupštinsku proceduru. Međutim, čekamo da to dođe na dnevni red i naravno nećemo odustati od toga jer smatramo da je to jako važno za roditelje. A drugi predlog izmene u tom zakonu jeste i novčana nadoknada tokom bolovanja da se ona sa 65% poveća na 100%. S obzirom da se naravno i finansijski troškovi uvećavaju tokom lečenja deteta. Vi ste i koordinatorka u roditeljskoj kući, u Nišu. Koliki su kapaciteti? Je li to dovoljno? Kapacitet roditeljske kuće jeste za 5 porodica. Po potrebi može da primi i 6, zato što imamo jednu radnu sobu koja može takođe da primi porodicu i to se pokazalo dovoljnim. Znači u protekle 2,5 godine koliko roditeljska kuća i postoji u Nišu, kapaciteti su dovoljni za smeštaj. Neko proširenje u planu? Ne, za sada ne. Što se roditeljske kuće tiče, za sada nam je to u planu proširenje, znači hemato-onkološkog odeljenja i to je zaista jedan veliki projekat i značajan za sve mališane koji se leče. Predsednik Nurdora je pre dva dana i pozvao Todor Mančić, roditelje pokojne Tijane Ognjanović, da novac koji su dobili za njeno lečenje preusmere deo novca, naravno, za otvaranje ovog odeljenja. Imate odgovor šta se dešava sa tim? Pa ne, još uvek, mislim, on je uputio apel. Taj apel se naravno odnosi i na sve koji su u mogućnosti da pomognu, ne samo na roditelje male Tijane. Znači svi koji mogu na bilo koji način. Mi bismo zaista voleli da zajedno sa svima
koji nam mogu pomoći i ostvarimo naš cilj, a to je, kao što sam rekla, da se ovaj kapaciteti hemato-onkološkog odeljenja prošire, jer to je stvarno jedan veliki projekat i značajan je ne samo za jedno dete, nego za veliki broj mališana. A kako uticati na statistiku? Rekli ste jedno dete dnevno oboli od raka. Apelovanjem, dakle, na preventivu, kako uopšte? Šta reći? Da, ja sam rekla, znači mi apelujemo najpre na informisanje. Na informisanje samih građana, samih roditelja. Zato i stalno sprovodimo te kampanje, znači koji su to rani simptomi. Zatim naš doprinos jeste i što smo obezbedili, konkretno kada je reč o našem gradu, Nišu, obezbedili smo i mikroskop za rano dijagnostifikovanje maligniteta kod dece, što je i to takođe jedan doprinos. Znači, na sve načine pokušavamo, ali najviše, znači, tom informativnom kampanjom da na neki način pomognemo roditeljima. Hvala najlepše na ovom gostovanju. Hvala Bilo je ovo Jelena Golubov-Todorović.